Setva konačno je privedena kraju, nije onako kako smo očekivali, šta kaže nauka? Pa sigurno, setva kukuruza je praktično završena, osim nekih izuzetaka u nekim delovima centralne Srbije, gde će i biti završena ovih dana i negde gde su vremenski uslovi, nepovoljni vremenski uslovi u vreme nicanja prouzrokovali presejavanje. Ali generalno posmatrano, praktično, znači završena je setva kukuruza. Imali smo rane setve u ovoj proizvodnoj godini koje su se pokazale kao dosta dobre, što zaista ne može da bude pravilo da preporučujemo setve krajem marta, ali eto, obzirom na sve ove klimatske promene, desilo se da je u ovoj godini, da su u ovoj godini te rane setve bile dosta dobre. Ono što je sejano u optimalnim rokovima je bilo izloženo nedostatku padavina, nedostatku vlage i tu je bilo otežanog i neujednačenog nicanja. Ali svakako vladajući vremenski uslovi i ove padavine koje su ponekad lokalnog karaktera doprineli su da se ta situacija popravi i relativno je nicanje ujednačeno i možemo ga okarakterisati kao dosta dobro. Kako će dalje vremenski uslovi, kakvi će biti u narednom periodu vremenski uslovi, to sigurno ne može niko sa preciznošću predvideti, ali ono što je prisutno kod naših poljoprivrednih proizvođača je uvek određena doza straha, verovatno i opravdana, kada su u pitanju nepovoljni stresni uslovi suše. Sigurno da to moramo sačekati pa ćemo videti, ali poljoprivredni proizvođači su pre početka setve pri kupovini semena vrlo često nam se obraćali i postavljali pitanja šta i kako se najbolje prilagoditi tim nepovoljnim stresnim uslovima suše. Mi smo sigurno im preporučivali da je to kompleksna stvar i da tu pre svega treba voditi računa kako o samom izboru hibrida kukuruza, tako i o agrotehničkim merama koje mogu doprineti jednoj boljoj prilagodljivosti tim nepovoljnim uslovima suše. Institut za kukuruz Zemun Polje nikada nije isticao da su pojedine hibride koje poseduju otpornost ili nekakvu visoku tolerantnost na nepovoljne uslove suše, već smo uvek govorili o boljoj ili lošijoj prilagodljivosti na te nepovoljne uslove suše. Mislim da naši poljoprivredni proizvođači ne zaslužuju da im bilo ko govori o nekakvim hibridima visoko tolerantnim ili čak ponekad se govori i otpornim na nepovoljne uslove suše, bez obzira čiji su to hibridi i kako su oni obeleženi. Ne postoji hibrid koji je otporan ili visoko tolerantan na nepovoljne uslove suše. Hibrid se može bolje ili lošije prilagođavati nepovoljnim uslovima suše uz kompleks znači drugih faktora, uključujući znači pre svega agrotehničke mere. Ako me pitate kako smo zadovoljni sa ovom prodajnom sezonom, onda vam mogu reći da smo jako zadovoljni, da poljoprivredni proizvođači su ukazali jedno veoma značajno poverenje kada su u pitanju ZP hibridi kukuruza. Nisu čak zaboravljeni ni oni najduže gajeni, najstariji ZP hibridi kukuruza kao što su ZP677, ZP704, zatim sada već starija generacija ZP434, ali je sigurno potrebno i značajno istaći da su naši hibridi novije i najnovije generacije veoma
brzo prihvaćeni i oni su praktično ovako našli svoje mesto i mogu istaći da su oni u stvari dominantni kada je u pitanju promet ZP hibrida kukuruza. Ja bi tu istakao neke hibride iz novije generacije kao što su ZP35-ice, ZP36-ice, ZP606 koji će verovatno i ove godine biti najprodavaniji hibrid, ZP427. A ono što posebno želim da istaknem i što je potvrda našeg uspešnog i kontinuiranog naučno-istraživačkog rada je ta naša najnovija generacija ZP hibrida kukuruza sa hibridima ZP47-44, 47-90, zatim u FAO grupi zrenja 500 ZP50, 550 ZP5601 i u FAO grupi zrenja 600 hibrid iz najnovije generacije ZP62-63. Ima tu još hibrida koji su značajno bili prisutni na tržištu i ZP707 i hibrid belog zrna ZP552B. Tako da u svakom slučaju ZP hibridi kukuruza su za sve uslove gajenja i za sve namene i našim poljoprivrednim proizvođačima mogu dati jedan kompletan odgovor kada je u pitanju proizvodnja kukuruza. A mi našim poljoprivrednim proizvođačima možemo obećati, sigurno obećati da će sa ZP hibridima imati prinos za ponos i da će ZP hibridi opravdati sva njihova očekivanja kada je u pitanju rodnost.